provociraš. Da, ti mene sad ćeš da vidiš kako je kad se provocira. Hoćeš kafe, hoćeš da ti zapalim cigaretu? Hoćeš da ti zapalim, daj mi upaljač. Skloni. Daj mi da ti zapalim cigaretu, šta ti je? Ti si mi ugasio, ti si mi zapalio. Pa ja ću i da ti zapalim. Hoćeš pičku. Ja ću te upaliti, skloni, ja ću ti ugasio. Neću da ti se sklonim. Važi. Hoću da ti zapalim cigaretu, daj mi upaljač. Daj mi upaljač da ti zapalim cigaretu, šta ti je? Opusti se. Ja daj tebe ne dodirujem, skloni se. Ne dodirujem ni ja tebe. Ajde pičku provociraj rečima, pa, ajde. Daj pa, ja te provo, pa ja tebe diram. Daj mi. Daj mi upaljač da ti zapalim cigaru kao gospođi pravoj. To kome si navikao da gasiš cigare, kao idi pa gasi. Kao meni dami. Cigaru da gasiš kome nećeš. Kome si navikla da govoriš puši kurac, njemu ćeš da govoriš. Nisam navikla nikom, ja ovde sam počela da psujem. Mene nećeš. Ovde sam počela da psujem. Ne želim raspravu. Mene nećeš. Ne želim raspravu. Mene nemoj. Pa ne želim raspravu. Pa tebe je to isprovociralo zato što ja neću da se svađam. Ne, nego me psuješ, to je mene isprovociralo. A ti to želiš. Šta ti se isprovociralo? U kom sam te isprovociralo? Povredilo. Nemoj, zato što želiš svađu, a nemaš ne, svađu. Voli me kurac da se svađam, samo ti govori. Imaćeš svađu, polako. Čekaj, polako, kon ove godine, kad budeš imao iznenađenja, imaćeš i rasprave. Sa mnom raspravu nećeš. A šta si mi rekla za stolom? Sa mnom raspravu nećeš. Šta si mi rekla za stolom? Pa boli me kurac da imam raspravu. Pa znam da želiš, ali nećeš. Alo, boli me kurac. Nećeš. Ali boli me kurac. Nećeš. Priznaj pičko svoja govna i sranja. Bebo. Nemoj meni. Nećeš. Dobro, pa nema veze. Nećeš me sreća. Ti me provociraš. Viš da me provociraš. Šta? A vidiš, da, vidiš kako me provociraš? Hoćeš da mi gasiš cigaru opet? Vidiš kako me provociraš? Hoću, daj mi. Da me uhvatiš. Daj mi, daj mi cigaru. Hoćeš za ruku malo da me uhvatiš? Daj mi, pa, ajde. Daj mi. Ajde, uhvati daj mi sad za ovu ruku, prošli evo, put hoću, za drugu. Evo, ajde. Da te stisnem kad kažeš ajde kurvo, da te stisnem kad ajde psuješ jebe vam majku ajde svima, jebe vam svima sve jo, po spisku, svi to. Jo, eto, da te stisnem da to ne radiš. Jo, eto to, ispod stola, da te stisnem za ruku, da ti kažem nemoj to da radiš, nemoj da govoriš kurvo djevojkama koje tebe ništa ne rade. Nemoj da psuješ, nemoj da govoriš najgore stvari ljudima. Ja. E, zbog toga te stiskam. Važi. Da ne bi ti bila najbolja. Jel imaš neki deo predstave za danas? Predstave? Jesi pripremio još nešto? Jesam. Ajde. Na kraju će ti aplaudirati. Aha. Ajde. Jel ti krivo što ti ne aplaudiraju? Kao što su vidjeli ko si i što si. Jel ti krivo? Niko nije jesi vidio ko sam i šta sam, jesam. Pa čak ni ti. Pa čak ni ti. Ali ja pa mogu da... Pa ja očekujem. Vidiš da sam očekuj spreman. Očekuj, ne očekujem. Ja znam tebe. Očekaj, ja sam tebe pročitao. Očekaj, ja očekuj neočekivano. Ali ja sam tebe očekuj pročitao. Očekuj neočekivano. Ja sam tebe pročitao, pa o tome se radi. Pa nisi srećo, nisi ljubav, znam o kome nisi se radi duša. Aha. Znam ko si i što si. Pa vidi kaži ti se onda to za stolom ali ko sam ti i šta to sam. Vidi pa kaži se to za stolom ko pa sam pa vidi i šta ti se to. Pa kaži za stolom pa ko sam i šta sakriješ. Pa šta ćeš sa mnom? Šta ćeš pa sa mnom? Pa volim tebi, jer takav sam što ću. Vezao sam za tebe tako. Pa kako si se vezao, tako se i odveži. Pa ako ja budem tio. Okej. Kad ja budem tio, okay, onda ćeš da budeš free, ali tad će najviše da boli. Ako? Kad bude najviše boljelo, zato što si ti, ali ja ti sve pamtim ovo kako si ti ponašaš. Ako? Razumiješ? Ako bebo. Ja ti pamtim ljubav. Ako, srećo moje, dušo moje, da, ljubavi moje. Da, ljubavi moje, moj da imam. Ljubavi moje. Pa što moje me guraš sad? Što? Ajde bre, skloni mi se. Ajde, pa nema, ajde, skloni. Ajde bre, nego dođi da me poljubim. Ajde, skloni mi se. Da te poljubim, što? Skloni mi se. A što me udaraš? Ne udaram te, što samo me ti kažem. Pa jednostavno ne želim da me ljubiš. Pa dobro, ne želim da me pa dodirneš. Pa dobro, šta ja sve ne želim, pa kaži, evo, ja se izjasnim šta ne želim, izjasni pa se i ti. Izjasnio sam se i ja. Ne moje, nećeš da bude dobro. Nećeš da se ljubi. Neće te ljubi. Ne. Znam ja ko hoćeš ti da te ljubi. Jel znaš? Ali nikad nećeš. Zato što si nebitna u životu, razumiješ? Pita si meni sam. Nikom više ovo I ne trebamo ostali, ne želimo jednostavno da budemo ostalima bitni. Mm-hmm. Manje će glava da me boli. Znam. Zamisli da sam svima bitna. E, pa to je pa problem. Svi oko mene. Pa mene bi glava bolela dušo. E, ja to ne volim. Yes. Ja volim da budem u manjini. Aha. Gde će manje? Ja sam u manjini, a ne znam u većini. Znam da voliš. Volim. Manje me glava boli. Tako. Jeste. Srećka dosta sam napolju ljudima bitna, sad i ovde, pa to bi mi bilo dodatno ono. Bitna si svima, vjerujem. Bitna sam mojim ljudima, mojim drugaricama i mojoj porodici, niko mi više ne treba. Pa ja ne zavisim od ljudi, od pobede, od nagrada i od fanova koji me vole, koji mi život ti dali ne za mene. Koji pa ti si histerisala za drugoviziju to što ja nisam uzeo neku nagradu više nego ja, druže.
Ti si izašla drska, nervozna, bezobrazna. Ne, ni u jednom trenutku nisam izašla drska, nervozna i bezobrazna. Ti? I tekako znaš da sam to veče bilo ekstra. Ok, jesi, bila si super. Možda sebe opisuješ, mene ne. Za mene niko nije rekao to, za tebe su rekli to i prošli put, da nisi dobio, da bi ti haos napravio, da si ti sujeveran i slično. Ja nisam. Sujevera, ne. Sujetan, ne. Ne znam šta si. Stvarno ne znam. Nemam razloga da budem. Ne znam šta si, ja nisam nijedno od toga, mene iskreno boli uvo. Ja nemam, ja ne zavisim od svojih fanova šta će da kažu, koje me gledaju kao porodica. Da li ćeš ti da budeš u vezi ili ne. Ti nemaš podršku, to nisu fanovi, to je podrška. A ti to imaš, ti imaš fanove, kako ti kažeš. Pa nemam fanovi, imam podršku. Podršku koja će da umire za tebe i slično, koju moraš da slušaš i izvoli. Ne moram nikoga da slušam. Vidim što ne moraš. Ja slušam samo sebe, ja da slušam njih, ti ne bi bila pored mene. Od njih zavisiš. Od njih zavisiš. Pa šta ću pored tebe? Zavisimo, svi od njih hođe. Svi od njih hođe zavisimo. Zavisiš od svakog. Zavisimo od njih hođe, brate, što ćemo? Okej. Nisam ja kao ti. Okej, bebo. Okej. Hvala Bogu, ne zavisim ni od koga, od si mama i tata. Bebo, polako, bebo. Tako je. Tako je, bebo. Polako, bebice. Tako je, bebo. Ljubavi, mene isprovocirat nećeš. Samo nemoj da me psuješ. To ti je zadnji put u životu da si im opsovala. Ja sam ti tako rekao sad. Ja se s tobom niti... Neću da urlam ođe da se s tobom jurim. Ti mene psuješ po 5 puta dobro, da nema. Dobro, šta sam ti opsovao? Šta sam ti rekao? I šta ćemo sad? Ja te psujem, u najgornim slučajima ti kažem imam ti mater. Mm-hmm. Ili jebo ti pas mater. Mm-hmm. Eto, to ti... Ali u najgorem ono kad... Ne znam šta ću o sebe. E, tad ti kažem to. Da, je. Razumiješ? Kad me ti ovako namjerno isprovociraš i smiješ mi se ufati, e, to ti radim. Tako je radila i ova, razumiješ? Ali ti si malo bezobraznija od nje. Zapravo ne bezobraznija, nego pečobraznija. Ti si ono veće zlo u smislu provokacije i to kad hoćeš, razumiješ, da me izazivaš. I to, nje, te kurvinske fore, to, još jedna uvreda u nizu. Ne, nije to. Još jedna reč u nizu koja zna da pogodi. Dobro. Bravo za tebe. I te kako nije si ti tebe. Meni pričao loše stvari. To su te fore. Iz garderobera. Ne. To provociranje. Znaš to u facu dok je neko nervozan. To se ne radi. To je tvoje stvar što si ti nervozan. Što si ti nervozan? Kako da ne budem nervozan? Puši kurac da mi kaže djevojka. Djevojka od 17 godina mi kaže puši kurac. Da. Da budem srećan, jel? A zamisli da sam ja tebi rekao puši kurac. Zamisli. Da, ja sam pička. Zamisli da sam ja ti rekao. Ja sam 100 puta si mi rekao. Pa to si ti rekla da si pička. To si mi ti rekao za stolom. Puši kurac. 100 puta. Ja tebi, aj zakuni se u Lazara maloga. Lazara mi zakuno, ja koliko rekao, puta tuđu, si mi rekao. Kako te nije sramota smeće jedno. Koliko puta si mi rekao jebem ti sve što imaš u pičku, evo ja ti sad kažem. Ja ti to rekao. Ti si meni koliko puta rekao puši kurac. Ja ti to rekao. Nikad puši ti groba mi tatinoga nisam to izgovorio. Umjesto cigare. Eto, koliko si to puta rekao? Jao, zašto si se ufatila? To smo u zajebanci što sam ne, ti rekao. Ne, nije bilo u zajebanci. Nije bilo u zajebanci? Ne, tad smo se svađali. Stipo, koliko si puta rekao aj puši kurac? Od mene nikad. Aj puši kurac. Koliko si puta rekao to aj puši kurac? Nikad u životu. Nemoj da sereš. Nikad u životu. Nemoj da sereš. Nikad u životu. Pa ne možeš ti meni da... Nemoj, ti si lažov onda mali, teški. Kuneš te i pričaš da nije. Ne, znam da si mi rekao. Nikad u životu. Rekao si mi. Ja znam šta ti pričaš. Rekao si mi. Dobro, ajde, nek bude da te... Nikad ti u životu nisam. Pa rekao si mi. Nikad u životu. Pa ja se ne bi zaklala u brata da mi nisi rekao. Pa ti se kuneš, ti se zaklala u maloga Lazara da nije istina neke stvari, pa se ispostavila kao istina. Čuj, ti molim, zato ti ne vjerujem ništa kad mi kažeš. Boli me kurac. Pa onda me boli kurac, šta ćeš sa mnom? Šta koji kurac tražiš? Hajde da vidimo onda zašto ćeš još da mi izlažeš. Zalagat ću te za šta ja budem htjela. Hoćeš da sad, od sad pa nadalje za sve da lažem? Pa hoćeš? Jel hoćeš? Možda me i lažeš. Pa to je tvoja to stvar. To ti najbolje znaš. Pa naravno da znam. Naravno da znam. Gadan si i odvratan. Što? Gadan, gadan. Kad ti mene se smiješ u facu i provociraš, tad gadan ja... Si i odvratan. Ti nisi gadan i odvratan. Gadan si i odvratan. Ja tebi ni u jednom trenutku i kad ti ne verujem, ja prećutim pa se uverim sama u to, znaš. A uveriš se sama, molim da, te, ja sam ti stvarno dao razloga da ne vjeruješ. Ne idem od druga, od prijatelja do prijatelja ili od kolege do kolege, kažem, kolege? I pričam za stolom naše probleme. Ne pričam, ni I šta sedim si kolegom, ti onda, ništa. Šta si ti onda kad ideš, kad pričaš za stolom neke stvari? Da, šta si ti za stolom, pa šta si ti onda kad za stolom pričaš naše probleme? Šta si ti kad me ponižavaš? Šta si ti? Ko te ponižava? Zašto te ponižava? Koliko si me puta ponizio? Nikad u životu. Nikad u životu sebe ponizila. Ti me ponižavaš sitnicama, ali poniziš, znaš. Nikad te u životu ne ponižavam. Ja da Bog da te ja ponižavao. Onako mukavo i odvratno. Ne. Da. Ja?
Da. Pa ti mene ponižavaš te, bro, ja tebe ne nikad ponižavam. Ti mene lažeš ođe, nikad ne ja tebe. Ti mene petljaš ne. Ođe, ne ja tebe. Ja te petljam? Pa šta ćeš sa mnom onda? Ajde, idi pa od mene, ajde, idi. Mene. Ajde, idi od mene. Pa neću ja da idem kad ti hoćeš. Pa dobro, onda stoj tu, boli me uvo, meni ne smetaš. Pa ne možda budeš sa mnom još dve godine, nećeš da mi smetaš, veruj mi. Boli me kurac. I posle, ko kome treba tebi ovde da veruje u vezi? A što meni da ne vjeruješ? Pa zato što kažeš, bit ću ja dok ja budem želeo. Ne, neću ja da idem kad ti hoćeš da idem ja. Što pa bi ti otišao? Si znači tu čisto da budeš ja tu. Ja bi otišao znaš, ako bi ja ti si tu čisto da budeš ja tu, zato otišao. Što ti je sad zanimljivo ne. I zato što ti je sad ne. Dobro. Super, pa si ovde. Baš pa super, onda vidjet ćemo ko će posle da super ode od koga. Vidjet ćemo kad se završi reality ko će ko... ili pred kraj reality ko će da ode od koga. A ti nećeš čekat ni kraj reality-a. Ko će od koga da ode. Otići ću kad ne budem ništa osjećala prema tebi. E, ta ću da odem. A neću da odem kad budeš ti hteo. Kao što ti kažeš otići ću kad budem ja hteo. Znači ti ne, si ovdje čisto ne. Da budeš, ne, zato što osjećaš ne, bilo šta. Kako si inteligentna, wow. A ne zato što... Hvala i drugi put. Kako je nivo inteligencije, wow. Hvala i drugi ne, nego, put. Nećeš ti, ajde, neću otići kad ti ajde, budeš htjela. Ajde. Ja ću otići kad ja budem osjećala da treba na, da idem. Pa zato što osjećam. Ništa ne osjećaš, razumiješ, pa si ovdje čisto aha, onako, jeste, da. Pa bi ja za tobom išao ovdje. I... Bo, jel te teram da ideš za mnom? Pa ne, ali pa ja... zanimljivo je to, ja znam da ti hoćeš svađu, tebi je zanimljivo da komentarišeš na sve svađe, da me ponižavaš za stolom. Tebi je to najzanimljivije. Ti mene neke stvari, ti si mene neke stvari ozbiljan rekao za stolom, kompleks. a ne van stola. Dok ja tebi prvo kažem van stola pa za stolom. Ti si ozbiljan kompleks. Da. Da. Ti misliš da je meni stalo, pa ja sam bio ovdje... Haos u moje prošloj vezi. Da. Pa zbog mene haos da praviš nećeš. Pa neću. Pa nećeš jer ja to ne želim. Pa nećeš jer ja to ne želim. Pa nemoj da mi se keziš u facu. Pa nećeš jer ja to ne želim. Ne želim da niko kaže da si se zbog mene pobio, polomio i slično. Htio ne, htio, htjela ne. Da, želim, već bi bio i kući možda. Hvala. Znači, ako daješ, evo zašto smo se ušli u raspravu, ako daješ Miljani kafu, a nećeš da joj daš. Ti si dvolična. Što joj daješ? Ne, nisam. I onda rekla se svađaš da neću sa mnom da i zakavaš. Za sto... Pa ne, nego ne, tu ćeš meni jebem da ti život i jebem, ne, da, nisam jebem ti rekla, život. Ne daju mi ni kafu da popijem na mir. Ne, rekla tako sam, ti ne mogu... Ja neću to da slušam. Nisam ne mogu da ti dam to kafu. Rekla. Ali ti si volirant, Jan, što se tiče tih stvari. Znači, kad nekom nećeš da daš nešto... Nisam to rekla. Nego što? Rekla sam, ne mogu da počnem, nisam još počela ni kafu da pijem. Pa nisam tebi rekla. A ne, njoj si rekla. Aha. Nisam ni njoj, ja sam rekla ovako, ona je bila preko puta mene, ja sam pa rekla njoj, izvoli, razumiješ. Ne mogu ni kafu da popijem. Pa reci njoj, jer neću rekla da... sam izvoli, ne mogu ni kafu da popijem. Pa tako kažeš. Pa tako sam i rekla. Kome? Ja nisam rekla, jao Bože nisi mensure. Nisi nikom rekla. Jao Bože jer mensure. Ti, dobro. Jao Bože mensure, nisam mogla ni kafu da popijem. Vidi, ja se nerviram. Nego sam njoj dala, sam ne mogu ni kafu da popijem. Zbog tvoje kafe. Ti mene da zoveš iz pušioni da kažeš pa pušit ću dok ja sedeću. Pa ima ljudi petoro koji čekaju. Pa boli me kurac i ja njih čekam. Ti hoće ništa ne radiš, čekaš cigare. I boli me kurac i ja njih čekam. Boli me kurac i ja njih čekam. Boli me kurac i ja njih čekam. To bahat u Varvarin. Razumiješ, ovo je zadruga. I to tvoje, tvoje mafijanje u bar, ajde. Ja ti ne mafijam. Ajde, to tvoje mafijanje u bar. Kome mafijam? U bar. A kome mafijam ja? Tu glumu u bar. Koju glumu? Tu glumu u bar. Niti mafijam, niti glumim. Tu glumu u bar. Ne, ja hoće mafijam. Tu glumu u bar. Ajde. Sve sam ja. Ajde, gospodine, u bar. Samo si tamo, gospodin. Ajde. Kuđe sam ja, gospodin. Aha, jes. Samo ne znaš. Dobro, to si sam utripao u svoj glavi, ali to je dobro, imaš samopouzdanje, to je okej. Okay. Mhm. Yes. Koje nikada neće niko ubiti. Mm-hmm. Samo sam malo na pauzi, na odmoru. Olako. A što je najgore, samo ti to misliš. I a ja. A ti kako ti kažeš, kad se ja vratim... Samo kad... što ti sam sebe veličaš i ja uz tebe sam tu, jer si meni najbolji, kakav god znači, razumiješ. A ostali ti to ne misle, samo ću to da ti kažem. Molim? Ništa, ja sam svoje rekla. Znaš kako me interesuje što vi imate da pričate? Ja sam rekla da si ti meni najbolje kakav god ja da vratim, si, nemoj mene da svrstaš u njih. Kad se ja vratim, kad onda ti možeš vratim. Iz mjesta, kako ti kažeš, da nikog ne takneš i da te niko ne takne da mi izluji. E onda ti radi kad to. Kad se ti vratiš, wow. Bio jednom strašan lav. Kakav lav? Strašan lav. Wow, mensure veliki. Mensure veliki. Dobro, mensur. Samo se ti prema mensuru ponašaj i tako nastavi. Samo se nastavi tako ponašati. I šta onda? Pa ništa. Pa ništa, naravno da ništa. Pa niste. Pa naravno da ništa. Pa naravno da ništa. Samo se ponašaj ti tako. Naravno da ništa. To je jako lijepo i kulturno. Naravno da ništa.
Nemoj da lažeš ovdje ljude, nemoj da lažeš mene prije svega, nemoj da lažeš i sve ljude oko mene. To ti misliš. Ne mislim, ja tvrdim. Pa to onda okej, tvrdi. Ali ti je... Tvrdi za stolom, onda nemoj meni da ovdje pričaš. Da prizna pa posle mene da, svakom da, sve. Nemoj posle mene da podižu kako Mensur tvrdi neke stvari, već tebe ništa ne podižu. Ništa ne tvrdim ja. Pa ja upravo si rekao da tvrdiš. Ne. Tako da nemoj mene da podižu zbog tvoje tvrdnje, nego ti se ustani i potvrdi joj, to. Nemoj, molim. A, dobro. Dobro, ali ti je, molim te da evo, mi ne evo, ja ti ne kažem zanimam. Da me psuješ i te fora da mi izgovaraš, puši kura. Jao, ti da mi jedničak, kažeš, puši kura. Jao, jedničak. Pa nije jedničak. Jao, jedničak. Vidiš ti kako ti razgovaraš. Ja ne znam sad, šta tebe moja majka bira da bi ti nju psovao. Ti nemaš prema svojima poštovanje, ja, nemaš ni prema meni. I tekako prema svojima imaš moj kurac. Da ti ja kažem ne, šta imaš. Ne, tvoj imaš kurac. Kako ne. Tvoj kurac pa nemaš ti, nego ti kažem imaš ovako moj kurac. Njega imaju svi, cijela estrada ga imala. Cijela estrada. Pa to si sam rekao. Da si 50 pička sa estrade jebao. Neka su. Koga god, iako to nije istina, ali koga god, pa sam, sa kojim god da sam bio, pičke se nikad mi nije izgovarao ovo što mi ti izgovarao. Pa dobro. Ove tvoje mangupisanje, ovo tvoje ponašanje sa nepoštovanjem. To, wow, ja tebe opet ne poštujem. Razumiješ pa? Ne poštujem. Pa ne poštujem, normalno ne poštujem kako pričaš sa mnom. Dobro, pijem kafu samo bez podizanje te pa, tonove. Pa kako pričaš sa mnom, kako da me poštujem, okay, kako me poštujem kad pričaš sa mnom, kao... Okay. Kao s nekim, i tekako te ja razumiješ? Poštem, tako da molim poštuješ, te čuti. Kad ti kažem nemoj da radiš to i ne radiš ga zbog mene, ne zbog sebe. Eto. Ja da, ti, kažem, ti moraš da shvatiš jednu stvar. Ja da hoću i da želim neke stvari da radim. Radila bih. Jer ono što želim i što hoću, niko ne može da me zaustavi. To da znaš. To da znaš. Da hoću i da želim, ja bih radila jer niko ne može da me zaustavi. E, pa čak ni Mensur. Jer niko si i ništa. Ko si ti da ja zbog tebe ne bi radila neke stvari? Pre svega ne radim jer ja ne želim. A druga stvar, posle moje je tvoje zato što tebe poštujem. Ja ne želim, a da želim, ja bi radila. Što me nisi poštovala onaj put kad si me lagala? Što me ne poštuješ prije nego što me slažeš za nešto? Što me tad ne poštuješ? Nego se sjetiš kasnije da me poštuješ. Kad se ufatiš u laž. Koliko puta nisi priznala? Koliko mi puta nisi priznala ništa? Koliko, jesi me slagala za evo sad ću te reći, za tri stvari si me slagala. Za dve. Ne, za tri. Za dve. Tri, vjeruj mi tri. Pa dobro, to ti misliš. Vjeruj mi tri zato što sama si priznala. To ti, ne, za dve. Nemoj, prije nego što me poštuješ, prije nego što me slažeš, pomisli da me poštuješ, kapiraš? Pomisli da me poštuješ prije nego što kreneš da me lažeš. Važi, a mene Mensure. Da lažeš i da muljaš nema. Važi veliki Mensure. Pa naravno da sam veliki Mensur. Yes. Normalno da sam veliki yes. Mensur. Samo fizički. Mnogo, pa je i fizički. Samo fizički. I... Samo fizički. Samo fizički. I dobro, to ti misliš. Bebo. Bebo, dokazat ću ti da sam mnogo veći od svega što ti govoriš, a prije svega sam veći čovjek od tebe, razumiješ? Od tebe sam veći čovjek. Okej. E to je da sam niko i ništa, od tebe sam čovjek veći. Jesi. E tako. Sutra malo. To treba da znaš. Sutra malo. Sutra malo. E, da znaš. Sutra malo. Kad već hoćeš da ti kažem. Tako. Ni pola nisam grešna koliko si ti. Mhm. Veruj mi. Dobro. Pre svega što imaš mnogo više godina od mene, 8 godina, a za tih 8 godina što si stari od mene, ko zna šta si sve radio? Šta I šta radio? Ti je sve prošlo kroz ruke i šta si sve prošao? Ja te stvari nisam radila i nikad neću. Veliki Mensure. I nikad neću. Ne veliki, dobro, nisam ja veliki. Grešni ja vidiš da sam ja mali. Grešnik. Vidiš da sam se povukao. Nikom ne smetam. Grešniku jedan. Vidiš da sam se povukao. Grešniku nikom jedan. Ne smetam. Grešniku ne pravim jedan. Nikakve probleme, ne tripujem. Ja samo napadam kad se branim. Ja kad bebo, tebe branim. Mene bebo, ovdje niko ne napada. Bebo, mene ovdje dobra, niko ne napada. Ja kad tebe dobra, branim. Pa s nepoštovanjem pa tvojim. Više kako govoriš ti sam. Pa nemoj da te branim. Pa nemoj da me braniš poslije da mi to izađe na nos. Pa bez vazduha da ostaješ kroz dnevnu sobu. Dobro. Razumiješ? Pa branit će te možda neko ko te ne voli. Nemoj da me braniš ja moram onda da mi to izlazi na nos, molim te. A šta ti izlazi na nos? Kompleksašo. Ti si ozbiljan kompleksaš. Nemoj da mi prebacaš to. Nemoj da mi prebacaš to. Ti si ozbiljan kompleksaš. Ja nisam znao da ti imaš ovakve komplekse sa 17 godina. Nemoj da mi prebacaš posle to. Nećeš nikad biti glavna riba u Varvarinu, da znaš. Ne želim da budem. Ne želim da budem. Ne želim. Ne samo trip. Što ja nisam to ni utripovala, a neki su utripovali da su jako veliki, da su opasni i slično. Nisam. A nisu. A za mene pričaš? Najgore da nisu. Jel za mene pričaš? Za tebe e, pa, Mensure pričam. Za tebe pričam. Ja ne znam šta da ti kažem stvarno. Za ja tebe nisam pričam. Ni ti rekao da sam mnogo opasna. Bi bilo gore da sam ja utripovala da sve sam ribarin. Ja nisam, nego što je najgore što si ti utripovao neke dobro, stvari. Jesam. To je mnogo gore.
Nisam ja. A šta ja tripujem? Šta ti ja radim? Šta ti ja, što ti misliš da se ja tripujem? Za šta? Za sve. Za šta za sve? Za šta za sve? Nemoj mene, molim te da brajaš u te, razumiješ? Šti, ja nemam ja, veze s tim stvarima, razumiješ? Ja nikog sem tebe ovde nisam ubrajao. Ja samo o tebi ja nikom, razumiješ, isključivo to što su za tebe veći svi drugi osim mene, to je već druga priča, to već nije moj problem, kapira. To jeste tako! Pa dobro, to ti to jeste tako. Pa to ti misliš, da su mi veći, da su mi bolji. Ja za sebe znam, razumiješ, ali najgore što nemaš ti poštovanje i ne cijeniš to što sam ja. To je od uvijek bio problem. A izvini, šta si ti? E, tako. Možda mi kakav je god da sam, šta god da sam, kakva god da si ti, ja tebe cijenim i uvažavam, razumiješ? A ja tebe ne. U odnosu s drugim ljudima ja i prema drugim ljudima, kapiraš? A ja kapiraš? Tebe ne. Jel ja tebe ne? Ne znam. Evo, to se vidi, ti pitanja. To ti kad kažeš, to tako zvuči, da, ali to na dijelu nema nigdje. Kapiraš? Svataš? Okej. Okay. To se vidi. Okej. Okej. Znaš. Da su mi bitni. Previše si ti bitna. Okej, okay, da su mi drugi bitni i da ih više uvažavam. Nisu ti drugi bitni. To si ti rekao, ja bih provodila vremena sa njima i bila bih sa njima jer mi više prijaju od tebe. Međutim, ja bih lijepo više provodim mnom, vremena. Lijepo je tebi sa mnom, provodila bi ti vremena sa svima i tekako. Družila bi se i sjeđela bi da, i želim. Znam ja tebe u ja početku sam našta sam ti sve skrećao pažnju. Ja ti joj, dobro odlično to veliki znaš. Veliki mensure, da tebe veliki nije mensure, bilo, ja bih propala. Jao, jadam ti. Pa ne bi sad naćeš sigurno propast zato što sam te usmjerio i sve sam ti živo rekao yes, što je potrebno yes, da ti kažem da ne bi bilo šta yes, bi bilo, razumiješ? Yes, yes, sad sam ti sve objasnio yes, lijepo. A za tvoje najbolje, ne za tvoje bolje, sam sebi svoju energiju iscrpio i gurnuo je tebi, razumiješ? I tako iz dana u dan. Svoju energiju crpim i dajem je tebi. Opet prebacivanje. Ma što ti prebacujem, pričam ti šta radim opet ja. Opet prebacujem. Zašto ti prebacujem? Opet prebacujem. Nema prebacivanja. Ne moraš više ništa, evo sad ti kažem. A o, ajde, nemoj da pratiš. Slušaj, ti si još mlada, imaš 17 godina. I svaki put kad budeš ustao da me braniš, ništa. Ja ću da sam i ću kažem da sedneš. Ćeš, čudno ćeš ti da napraviš. Nemoj da mi se obraćaš ti za stolom da tako da sjedneš i da ovo da ono, ima ti da sjediš. Da me braniš, ti ćeš da sjediš, neću, a ja ću da pričam kad neću, ja budem pričao. E neću, nego kad budeš ustao, kad budem vidjela da me braniš, samo ću ja kažem sedi, da mi ne bi to prebacivao. Ne možeš meni da govoriš. Dobro, ja ću ti kažem, nema potrebe da me braniš, e, tako jer već mi to možeš prebacuješ. Da mi a sjedi mi možeš to posle, da kažeš nekom drugom. Jer mi to posle prebacuješ. Tako ću da ne, kažem. Ne prebacujem ti, nego mogu li da pričam s tobom o nečemu? Na nos mi izlazi to tvoje. A što? Na nos mi izlazi ta tvoja odbrana i sve to. A što ti jer sad mi prebacuješ izlazi na nos? Sva tvoja energija je kod mene važna. A što ti sad izlazi na nos? Da letim. A što ti sad izlazi na nos to? Zato što mi sve prebacuješ. A što? Nabijam li ti ja to na nos ili pričam o tome? Nabijaš mi na nos. Ne nabijam ti ništa na nos. Ništa ti ne nabijam na nos, niti želim da ti nabijam na nos. To ti tako razumiješ, to ti tako shvataš, to ti tako hoćeš. U redu, mensure. Znaš, nemoj meni, razumiješ, jer ja ćutim, ja ne pričam, uopšte me ne boli kurac. Ne moraš ti mene da doživiš, a doživjećeš me, razumiješ, pa će onda... Oću. Šta će biti onda? Oću. A šta će biti onda? Evo, uplašila sam se, jer ću da ti doživim. Ali mene boli uvo, ali kad me doživi, šta će onda da bude? Ko kaže da te nisam doživjela? Pa dobro, ali pričam ko kaže ti. Da te nisam ti kažeš, znaš, ti si ovo, ono, ti si, razumiješ? Ko kaže da te nisam doživjela? Pusti mene ti... Ko kaže da te nisam doživjela? Sjećaš li se šta izgovaraš ti tvojih riječi dok razgovaraš tamo? Sjećaš ti tvojih riječi šta izgovaraš? Pa jesu, sjećam se. Kako me ponižavaš? Pa čim te ponižavam? Čim? Sitnicama. Kojim? Sitnicama. Šta je ta sitnica? Nazvedi je. Odmah, ajde sad. Koliko puta si mi rekao u garderoberu sve i svašta? A šta je to sve koliko i svašta? Koliko puta ja u garderober ti pa ti kažem kad dođeš posle... pa mi se keziš u facu, ali ja ti ništa ne kažem... Ne, nisam te se kezila. Šta ti kažem, sitnice. Jebem dobro to, jebem ti mater, ja to već znamo. Ja tebe nikad nisam ponižavala odakle si ti, šta radiš. A ja tebe ponižavam odakle si ti. Da. Ne nego ti kažem, da. To ćeš tamo u Varvarin, tamo gdje ja ti kažem u to selo. Da, ja sam tebi danas prvi put spomenula, to ćeš god. Ti, to ćeš da glumiš to tvoje mafijanje u bar. Ma ja ti ne mafijam, ja kome mafijam toga, ja? Pre toga ja se samo ništa. Branim kad ljudi napadaju mene jo. Ili tebe. E onda se branim da me svi ne vole. Normalno da me neće voljeti kad se branim. Kako će da me vole ljudi? Onda sam najgori. Ali ovako kad me niko ja ne dira, ja sam potpuno normalan prema nisam. Svima. Ja tebe, i kad smo u svađi, ja za stolom ja se ne kažem kako ja jesam. Ja kad hoću nešto ti kažem, ja ti kažem, ponižavaš ja se ne bojim što će mi... Ponižavaš me za sitnice, niko reći, razumiješ? Ja ovdje ne pričam stvari zbog drugih. Ponižavaš me za sitnice za koje ljudi posle koriste protiv mene za stolom. Jeste, okej. Okay. Da, jeste. Sama ne znaš možeš najbolje. Da kažeš da nije, sama jer znaš. Jeste. Jeste. Jer ti te stvari, sve ko što je meni izgovoriš, sama znaš najbolje. Bude na klipu, pa me oni to upotrebljavaju, posle da bi bili protiv joj. Mene. A posle ti ustaneš okay. Da mene braniš od svojih reči i da budeš od alo, mene. Alo, nemoj da me izazivaš i te fore, ja tebi ništa mene braniš od svojih reči me braniš. Od svojih reči me braniš. Čemu to? Zašto me braniš od svojih reči? Zašto?
Ljudi upotrebljavaju tvoje reči, ne moje. Ali mene podižu i za tvoje reči. Sve si u pravu. Jesam.